Dobar dan, ja sam Miroslav Živić, ja sam vanredni profesor na Univerzitetu u Beogradu, Biološkom fakultetu. Pored toga, trenutno još uvek obavljam i funkciju prodekana za finansije. Što se tiče osnovnih studija, trenutno sam na 2 predmeta, oba su, u stvari jedan je na smeru biologija i to je trenutno izborni predmet, zove se osnove biofizike, to je na 2. godini i od sledeće školske godine će po prvi put da krene, zato što je to prema novoj akreditaciji, tako da je to novina i za mene, a od ovog, moj standardni predmet, to je sistemska biologija, ona se sluša na 4. godini na smer, odnosno trenutno na studijskom programu molekularna biologija i fiziologija i to u 8. semestru. I što se tiče sistemske biologije, to jeste jedan od poslednjih predmeta koji naši studenti slušaju u okviru svojih osnovnih studija na modul molekularna biologija i fiziologija i ako bi u jednoj rečenici trebalo da se definiše šta je taj predmet, možda bi najbolje bilo reći da je to matematičko modelovanje u biologiji. Znači, to je jedan vrlo, ajde da kažemo, savremeni trend u biologiji koji je, ajde da kažemo, intenzivnije krenuo da se razvija i pojavio se kao naučna disciplina u biologiji tek sa početkom ovog milenijuma, znači 2000-ih godina. Zašto? Zato što je ideja čitave te naučne discipline, pa i predmeta, da vi pokušate da opišete biološke procese kao celinu. Znači, ne kao pojedinačne delove, neku reakciju, neku enzimsku reakciju, ne, nego jednostavno kao deo organizma, kao celine i to je relativno teško i za to je apsolutno neophodno da koristite matematičko modelovanje i zatim, naravno, kompjuterske simulacije. Tako da je to i za studente jedan, ajde tako da kažem, izazov, ne po svom obimu, obimom, brojem strana, nije veliki predmet, ali svojim pristupom. To je jedan, tako da kažemo, kvantitativan pristup biologiji i na našem fakultetu, pored tog mog predmeta, ima još nekoliko, recimo taj biofizičke osnove opšte fiziologije, odnosno u novoj akreditaciji biofizika, zatim bioinformatika i na kraju naša sistemska biologija je taj jedan niz kvantitativnih predmeta koji pokušavaju biološke fenomene da modeluju. Tako da vi na osnovu nekakvih ulaznih podataka možete da predvidite, izračunate, izmodelujete kako će se sistem ponašati i na taj način ga razumete, odnosno na kraju kad vi dobijete taj neki rezultat vaše simulacije, vi onda njega uporedite sa onim što se stvarno dešava u određenom sistemu koji možete da izmerite, kažete da to je to ili nije to, pogrešio sam, hajmo sad ponovo. Dakle, to je nešto o čemu ja i još moj dragi kolega Marko Đorđević radimo sa studentima na predmetu sistemska biologija. Ja sam inače završio gimnaziju u Rumi i mi smo bili neka prva generacija gimnazije, odnosno prirodno-matematičkog smera i nekako od 1. razreda ja sam znao šta ću da studiram, odnosno znao sam da ću upisati biologiju, rešio sam. Zapravo i tokom celog svog tog srednjoškolskog školovanja ja sam se bavio malo više biologijom, pravio insektarijume, herbarijume, interesovao se, učio, spremao, čitao i položio prijemni, upisao biologiju. To je tad bio izazov iz jednog prostog razloga, to je bila divna 1991. godina i sećam se, počeo je rat na prostorima bivše Jugoslavije i onako uvek moja majka mene govorila upiši medicinu, jer je to tad odlagalo odlazak u vojsku. Međutim, ja sam čvrsto bio rešio da upišem biologiju i upisao sam je, otišao u vojsku, vratio se živ i nastavio sa studiranjem i završio biologiju. Eto,
bio sam i tada student generacije i prosek 10 i svašta nešto. Ja sam uvek volao prirodu i u principu, naravno, ja nisam upisao biologiju da bi se bavio molekularnom biologijom ili elektrofiziologijom, ja sam upisao biologiju da sam voleo prirodu iz čisto tako nekog prirodnjačkog poleta i ja sam završio opštu biologiju, nisam završio molekularnu biologiju, iako sam mogao da upišem i molekularnu kada sam upisivao, ali ja sam baš želeo da upišem opštu biologiju, zato što mi je zaista na početku privlačilo to prirodnjaštvo, rad u prirodi, istraživanje prirode, biološkog diverziteta. A zašto sam na kraju završio na molekularnoj biologiji? Paralelno sa polaganjem prijemnog, ja sam položio još neke testove, tada je Institut za opštu i fizičku hemiju, koji se nalazi u zgradi preko puta nas, na Prirodno-matematičkom fakultetu, raspisao neki konkurs, između ostalog i za biologiju, za stipendije. I ja sam položio te testove, dobio sam stipendiju, koja je za to vreme bila mnogo veća nego ove stipendije koje je davala država, krediti, studentski i tako dalje. I na tom institutu ja sam počeo da radim te neke godišnje prakse, vi ste odlazili u laboratoriju i tamo je bila suštinski jedna biološka laboratorija, to je laboratorija za elektrofiziologiju, njom je rukovodio naš profesor Pavle Anđus i ja sam tu počeo da se bavim elektrofiziologijom, odnosno tom metodom nametnute voltaže na deliću membrane i otuda, to je, zapravo se time i danas bavim. Ne samo time, ali to jeste neki osnovni pravac mog rada. Znači, kada sam upisao biologiju, opet kažem, to je bilo zato što sam voleo prirodu i što me to interesovalo. A onda nekako sticaj okolnosti mi je usmerio više ka ovim, ajde da kažem, molekulskim istraživanjima koje se bave pojedinačnim molekulima u živim organizmima i njihovom ulogom, odnosno funkcijom. Uprkos tome, ja i dan danas, pošto je moja supruga takođe biolog i takođe profesor na ovom fakultetu, a bavi se istraživanjima insekata, odnosno generalno beskičmenjaka koje žive u vodama, ja redovno s njom idem na terene, tako da i taj moj deo prirodnjaštva koji me i opredelio za biologiju se trudim i danas da negujem. Potpuno sam svestan da je molekularna biologija najatraktivniji smer. Zašto? Najatraktivniji iz mnogo razloga. Zapravo, najlakše je, on je najtraženiji. I ako želite da odete u inostranstvo posle studija, zatim čak i ovde ima najviše prostora za zapošljavanje što u privredi, recimo sad ima puno firmi koje se bavi bioinformatikom. Opet, molekularni biolozi imaju daleko više predmeta nego biolozi i usmeravaju se ka izučavanju tih molekulskih aspekata života. Dete treba da upiše ono što želi i ono što voli. Imate decu koja već u srednjoj školi se profilišu i shvate, nas interesuje da se bavimo molekulskim aspektima života, oni su vrlo atraktivni, izazovni i tako dalje. Međutim, ako vas interesuje priroda kao takva, ako želite da se upoznate sa lepotom života, onda je biologija, pa i ekologija, bolji izbor za vas. I drugčiji je pristup. U molekularnoj biologiji je pristup, kažem, usmeren ka ćeliji, ka njegovim delovima, ka molekulima, ka mehanizmima koji nose život, dok je kod biologije, odnosno na tom smeru, smo više usmereni ka upoznavanju raznovrsnosti života. To je onaj, ajde da kažemo, glavni akcenat, a kad govorimo o ekologiji, to je pre svega zaštita tog diverziteta. Svaki od tih smerova ima svoje lepe stvari, svaki od tih smerova je izuzetno potreban ovom društvu, podjednako po meni, tako da mislim da bi samo taj neki lični afinitet trebalo da opredeli studenta prema tome koji će od ta 3 smera da upiše. Evo vidite, ja sam primjer, završio sam biologiju, predajem na molekularnoj biologiji, znači jednostavno vi steknete na svakom, pogotovo na biologiji, vi možete završiti biologiju i baviti se i ekologijom i molekularnom biologijom podjednako, dopunite nešto malo se više potrudite u nekim stvarima, ali vi steknete taj jedan fundus znanja koji je dovoljan da vam omogući da se snađete u bilo koje od te 3 oblasti.
glavna promena u biologiji jeste što ona postaje sve kvantitativnija nauka. Šta to znači? Pazite, u drugoj polovini 20. veka, sve tamo negde do, ajde kažemo, kraja 90. godina, biologija je slovila za isključivo opisnu ili deskriptivnu nauku. I ja ću se uvek sećati naših diskusija sa kolegama sa fizike koji su otprilike nas nisu ni smatrali naukom. To je jedan ostatak ili atavizam prošlosti. Zašto? Jednostavno, to je bila nužnost koja proističe iz složenosti života. Život je do te mere, zapravo život je najsloženiji fenomen u univerzumu. Zvezde su velike i daleke i impozantne, ali po svojoj strukturi one su daleko jednostavnije od najmanje ćelije koja postoji na zemlji. I upravo stoga, zbog te velike složenosti, jako je bilo teško, odnosno moralo se sakupiti jako puno znanja iz drugih nauka, iz biologije, da biste vi ustanovili odgovarajuće zakonitosti i da biste mogli ono što mi radimo, recimo, na sistemskoj biologiji, da vi postavite nekakav matematički model, suštinski sistem matematičkih jednačina, koje kad vi ubacite neke ulazne podatke, će vam predvideti kako će vaš sistem da se ponaša. To je taj kvantitativni pristup biologiji. Da biste do toga došli na tako složenim sistemima, trebalo je mnogo više vremena nego što je trebalo fizičarima kada govorimo o problemu dva tela, mada i oni se već uvate za glavu kad dođe problem 3 ili više tela, a u biologiji je nebrojeni broj molekula uključen praktično u svaki iole značajniji biološki proces. Tako da ono čemu ide biologija, to je toj kvantifikaciji, znači pokušaju da se i ona ustroji, hajde tako da kažemo, kroz niz zakonitosti koji se mogu izraziti matematičkim jednačinama. Recimo, to je jedan put. Drugi put je ono što je takozvana sintetička biologija. To je nužno povezano s jednim drugim, kibernetika, sintetička biologija, kako god hoćete to da nazovete. Znači, pokušaj da vi u laboratoriji stvarate nešto što ponaša život. Razna genska kola i tako dalje i tako dalje. To je drugi put i sad, naravno, ako bi želeli da se bavimo naučnom fantastikom, jedan krajnji produkt sintetičke biologije su androidni, recimo nekakvi androidi, i vi već idete ka tome. Imate veštačka neuronska kola, imate razne stvari, tako da je to tesno vezano sa robotikom i jednostavno to su, čini mi se, dva vrlo bitna i nova pristupa u biologiji koji postaju sve dominantniji i dominantniji. Naravno, s druge strane, ono što se nameće kao dominantna tema u biologiji je određeni problemima sa kojima se društvo susreće. Jedna je svakog zaštita biodiverziteta i zaštita životne okoline i naravno tu postoji vrlo tesna saradnja sa hemičarima, sa fizikohemičarima, sa fizičarima. Znači, jednostavno, vi tu morate, jer okolina nije samo živa, niti je samo neživa. Ona je spoj toga, ekosistem je zapravo interakcija živog i neživog i upravo zato ekologija kao naš smer i jeste možda više od svih ostalih smerova okrenuta ka toj interakciji. Tu imate najviše nebioloških predmeta, i geologiju, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, to je drugi pravac koji mi idemo i tu je veliki upliv i tehnologije. Jer vi imate tehnologiju raznih prečišćavanja i tako dalje, filtera. Tako da, i sve više u toj zaštiti životne sredine se koriste i živi organizmi. I živi organizmi. Znači, vi kad govorite o nekakvim prečišćavačima vode, sve više tu imate mikroorganizama, bakterija, gljiva i čak i ova naša grupa radi na nečemu takvome. To jeste jedan od vrlo značajnih pravaca koji se eksplozivno razvija u zadnjoj deceniji. Ja bih rekao, znači, korišćenje pre svega bakterija i gljiva koje prirodno naseljavaju zemljište kao sredstava za borbu protiv patogenih organizama i za stimulaciju rasta useva, takođe. I za stimulaciju rasta useva, time što će im omogućavati da bolje usvajaju hranljive materije nego što bi inače mogli sami, ili
u sadejstvu sa organizmima koji već postoje u zemljištu. Znači, vi obogatite zemljište, znači može se koristiti kao biođubrivo, može se koristiti kao biopesticid, kao biofungicid. Znači, zapravo i to je evoluiralo iz jednog razvoja velike biologije, jer vi tu se zapravo fokusirate na međudejstva između različitih organizma. To je jako teško izučavati. I tek sa dovoljnim razvojem biologije i odgovarajućih instrumentalnih metoda mi smo sada u mogućnosti da tako nešto radimo. Pre 20 ili 30 godina to je praktično bilo nemoguće, danas je to značajno jednostavnije i pored ove naše grupe ima još barem 2 grupe na fakultetu koje se bave sličnim problemima. Prošlog 1. maja, zvanično, moja mala grupa u saradnji sa kolegama sa Instituta za fiziku i kolegicom Natašom Todorović sa Instituta za biološka istraživanja kod Fonda za nauku Republike Srbije smo dobili naučni projekat u okviru poziva koji se zove zapravo Zeleni program. Šta to znači? Ideja čitavog poziva jeste da se kroz, naravno, prvo naučno-istraživački rad koji bi se odvijao u prve 2 godine, dođe do određenih rešenja koja će omogućiti bolju zaštitu životne sredine ili unapređenje ili poboljšanje kvaliteta životne sredine. Mi smo se tu prijavili sa jednom prilično inovativnom idejom. Mi radimo na jednom pokušaju da iskoristimo jedan živi organizam, to je jedna gljiva koja se zove iz roda Trihoderma, jel da? Nema nekakav srpski naziv, pa ga ne mogu reći. Znači, iz roda Trihoderma i naše pokušaje napravimo nešto što će biti suštinski biopesticid. Nešto što će štititi biljke od biopesticid i u stvari biofungicid, bolje rečeno vidi mene. Znači, to je gljiva koja će štititi biljke od napada drugih gljiva, a pritom, za razliku od hemijskih fungicida, neće zagađivati životnu sredinu, a trebalo bi da bude efikasnije. Svi znamo šta je gljiva i kad kažemo gljiva, svi pomislimo na pečurku, na jestive gljive koje pripadaju uglavnom tom nekoj grupi Bazidiomycota. Pored tih gljiva postoje razne druge gljive, to je jedna od najraznovrsnijih grupa živih organizama uopšte, sa opisanih više od 100.000 vrsta, a smatra se da ih ima i značajno više, preko 1.000.000. Sad, među tim gljivama postoje i neke koje napadaju druge gljive. Jedna od takvih je i gljiva koja se zove Trihoderma. Trihoderma je jedna vrlo zanimljiva gljiva i zbog toga što napada druge gljive i hrani se njima, to je jedna stvar. A druga stvar je zato što stupa u interakciju pre svega sa korenom biljke i stimuliše njen rast. Znači, ona se može koristiti i kao biođubrivo, s jedne strane, a opet, kad kažemo biođubrivo, vi ga onako dodate u zemlju i onako ona omogućava biljci da bolje raste. Ne hrani se njom biljka, nego ona omogućava biljci da stimuliše njen rast na različite načine, bolje usvajanje hranjivih materija nego što je biljka inače mogla, a istovremeno je štiti od drugih gljiva. Sad, postoje različiti mehanizmi kako ona to radi. Jedan od tih mehanizama su jako mali, nisu to ni proteinski molekuli. Ako je neko završio gimnaziju, znaće da postoje nekakvi kratki nizovi aminokiselina koje zovu polipeptidi, znači nisu proteini. Ovi polipeptidi koje luči ta gljiva se zovu peptaiboli, tako im je ime. I ti peptaiboli uđu u tu neku gljivu koja hoće u membranu, te neke ćelijsku membranu gljive koje napada nekakvu biljku i o njoj suštinski naprave rupu, ali bukvalno rupu, kroz koju, ajde da kažemo, izađe ne baš ceo sadržaj ćelije, ali jedan vrlo značajan deo koji se zovu joni, znači kalijum, natrijum, to je sve nešto što se nalazi i to dovodi do smrti tog patogena koji napada biljku. Ovde je bila ideja da zna se da ti peptaiboli postoje, zna se da oni funkcionišu tako što prave te otvore u ćelijskoj membrani koji neselektivno puštaju nekakve ione napolju i na taj način uništavaju
tog nekog patogena, ali se jako malo zna o mehanizmima i samim tim, ako vi ne znate mehanizme, vi ne znate ni pod kojim uslovima vi njih treba i kako da ih napravite, pa kad ih dodate u zemlju, da oni urade to što treba da urade. I to je ideja ovog projekta. Pratit ćemo interakciju između te trihoderme i neka dva patogena biljaka, koji napadaju useve od ekonomskog značaja, na primer, krompir, na primer, pšenica i tako dalje, i tako dalje. I pokušat ćemo da shvatimo koji je mehanizam delovanja tih peptoibola, zatim da vidimo pod kojim uslovima oni najbolje deluju i da u skladu s tim napravimo nekakvu formulaciju tih peptoibola, znači napravimo i takvu obliku u kojoj se može dodati u zemljište da bi oni na najbolji mogući način zaštitili odgovarajuću biljku. E sad, zašto mi to radimo, ne rade neki drugi? Pa ovde na Biološkom fakultetu mi imamo laboratoriju za elektrofiziologiju. Pored mene, tu je još i koleginica Katarina Stevanović, koja se intenzivno bavi tim elektrofiziološkim istraživanjima i vi ako hoćete da merite efekat tih peptoibola kad se oni ugrade u ćelijsku membranu, zato vam je potrebna elektrofiziologija. Zašto? Zato što oni puštaju ione da izađu, usporedno kretanje iona je električna struja, i te električne struje meri ovaj instrument, te jako male električne struje koje su rede veličine pikoampera, piko vam dođe 10 na minus 12 ampera, znači jako male struje, meri ovaj instrument, odnosno koji je deo tog eksperimentalne postavke metode nametnute voltaže na deliću membrane ili engleski rečeno patch clamp. To je jedan deo. E sad, da bismo mi to mogli da merimo sa gljivama, na gljivama, to je malo teško, da ne objašnjavam sad zbog čega je to teško. Teško je zato što vi treba da priđete ćelijskoj membrani, a gljive, kao i biljke, imaju nešto što se zove ćelijski zid, to je jedan čvrst omotač oko gljive. Da bi se došli do ćelijske membrane, treba skloniti taj ćelijski zid. I tu su sad razni problemi, ali ono što mi radimo, i zato nam je bila neophodna saradnja sa Institutom za fiziku, jeste da specijalizovanim, ajde tako kažemo, laserom isečemo rupu u tom ćelijskom zidu, bukvalno oko jedno prozorče isečemo i kroz to prozorče izađe ćelijska membrana. Znači, odstranimo deo ćelijskog zida koji nam smeta, kroz njega izađe ćelijska membrana i mi možemo tada da merimo struje kroz ćelijsku membranu. To je vrlo specifičan instrument, to se radi na dvofotonskom mikroskopu koji mora biti spregnut sa ovim patch clamp uređajem, to se zove sama tehnika mikrohirurgija. Nema takvih instrumenta koliko ja znam u svetu. Specifična je stvar, ali jedino tako možete da merite te neke struje kroz ćelijsku membranu gljiva. To je jedin način da to radite i eto, mi smo se za to opredelili i za sad nam ide. To je novina, mislim, ja ne znam takvih, znači postoji dvofotonski mikroskop i postoji patch clamp. Zajedno, ja mislim da trenutno ne. Znači, spregnuti zajedno, prilagođen jedan, jer ovo će biti instrument koji će biti tako napravljen da bude prilagođen tom zajedničkom radu, odnosno spoju te dve metode, dvofotonske mikroskopije, odnosno mikrohirurgije, laserske mikrohirurgije i merenja struja kroz ionske kanale. Tu rade naša draga koleginica Tanja Pajić, koja je takođe na Biološkom fakultetu, ali je najveći deo vremena provodi u Institutu za fiziku i rukovodilac našeg projekta Aleksandar Krmpot, koji je tamo zaposlen. Pored toga, tu je i koleginica Nataša Todorović sa Instituta za biološke istraživanja, koja je, kao i Katarina i ja, elektrofiziolog. I imamo jednog iskusnog mikologa, to je naša koleginica Kristina Atlagić, koja je zadužena za uzgoj gljiva, i imamo našu dragu koleginicu Tijanu Cvetić-Antić, koja takođe radi na ovom fakultetu, koja je zadužena za tu interakciju između gljive i biljke. Pošto je ona sa katedre za fiziologiju biljaka, pa je to, ajde kažem, uže opredeljenje. Tako da je jedan to multidisciplinaran tim za koji se nadam da će u još ovo vremena koliko nam je ostalo, godinu dana, završiti sve ono što smo predvideli ovim programom i da ćemo zaista doći do tog jednog rešenja koje će kasnije, nadamo se, unaprediti i našu poljoprivrednu proizvodnju, jer kad dođemo do toga, onda ide 3. godina projekta koja bi trebalo da se za nju ponovo konkuriše, gde bi bila primena toga svega i tu sarađujemo sa našim kolegom Ivicom Dimkićem koji ima jedan startup koji se zove BioCompact, koji bi onda posle to trebalo da primenjuje na oglednim poljima.
naročito u zadnje 3 godine, mada i ranije, fakultet je bio, ja bih tako rekao, investiciono orijentisan. Odnosno, naša ideja jeste da svim onim grupama koji pokažu inicijativu, znači dobiju nekakav projekat ili imaju nekakvu dobru ideju, pomognemo kao fakultet da dođu do odgovarajuće opreme, bilo što ćemo učestvovati sa većim delom ili nekim delom u njenom sufinansiranju, kako bi se stvorila ta nekakva instrumentalna osnova za jedan kvalitetan rad koji će omogućiti istraživačima da budu konkurentni kako prilikom objavljivanja naučnih radova, tako i u toj nekoj tržišnoj utakmici, u pokušaju da fakultet generiše nešto što nije samo, ajde kažemo, znanje, nego je i neka vrsta proizvoda. Biofor je zamišljen kao mesto gde će interagovati, gde će blisko sarađivati veliki broj institucija koje su usmerene ka različitim aspektima biologije, biotehnologije, bioinformatike i tako dalje, i trebalo bi iz te jedne saradnje da proistekne sinergistički efekat. Znači da u principu dobijen rezultat ne bude prost zbir pojedinačnih rezultata, nego da bude više od toga, jer ta jedna bliska saradnja velikog broja naučnika u dobrim i prostornim i instrumentalnim uslovima bi trebalo da novi kvalitet. To je jedan vrlo ambiciozan projekat koji je izuzetno složen i mi bi tamo s jedne strane prvo rešili naš najakutniji problem, to je problem prostora, koji je bitan ne samo za naučni rad, nego i za kvalitetno odvijanje nastavnog procesa.